Veliki pozdrav dragi moji, kako ste mi ovog dana, nadam se da ste dobro. I da ste raspoloženi. Ne mogu puno pričati, odmah da vam kažem, bolestan sam. Bolestan sam ekipa, jer kad puno pričam, dobijem nadražaj za kašljem, kašljan mi je katastrofa. Kljukam se i nekakvim bobama, sve vitaminima i ovim limuna, tableta, antibiotik neke kad sam sebi uključio, temperatura, sve mi se sastalo, ali ovaj video je samo mali video, nisam ništa imao u planu snimati jer ne mogu da snimam ekipa, pravo da vam kažem. Oprostite na maloj smetnji, ne da mi se, ali moram snimiti video. Firma Kamelija Matuzić i Doboj prima 5 vozača C kategorije. Broj telefona možete naći na internetu. Stoga, ako želite posao, ako ste u potrazi za poslo, evo jedinstvene prilike da se zaposlite. Znači, 5 vozača C kategorije. Pa ko želi, nek izvoli. Znači, ovaj video sam pravim zato da vas obavijestim, evo, i ovim putem, znači, oglas je otvoren. Izvolite, ljudi moji, ugodan ostatak dana, a mi se vidimo kad ja ozdravim. Do tada, putem mi nasmijani, raspoloženi, samo miške, samo pozitiva, ne damo se, idemo dalje i čao.